Вишні на кош. Савчику на ері. Играй, не. Ова десетка лава. Твой вршняк, а? Да, я Подорватно. Плей. Ако... Не, ма вези, что носит десятку. Боже, и осмица. Еще на цалоне плей. Он не... Он не... Pred nas. I naši šest. Naša. Dobra, naša, dobra. Jeste. U ovo ne valje. Bravo. Bravo. Bravo, kao. To dobra lopta bila. I gdje su njega, vidi gdje su ga pustili da ima loptu. Pogledaj gdje su pustili loptu. Pa ne, vjerovatno. Sam čovjek u petercu je. Treba odmah da ga lobuje. Golman nije bio na golu, treba šutne odmah. Thank you.
Pogled kako ga prođe. Kako ga obiđe, pogled. Muči bre! A muči jo! Pića! File! Ne bre, Filipe bre, kakve si to lopte jer... Krenuo je da je... Koji? Koji? Koliko imaš godina? Šta dva pa? Šta sve ovo? Ajde! Bravo! Tako je. Tako je. Dobro je. Dobro je, dobro je. Dobro je. Če je bjedo? A mami sin. Dobro je, dobro je. Na vreme da se izjednači. Odlično, odlično! Bravo! Bravo, dečko! Bravo, dečko! Bravo, dečko! Šest metara. Ne, pozadi Filipe Lop. Pre ove utakmice.
Polako, polako. Pogotovo s tom nogom ne može, ne može desnom nogom. Skandinavske zemlje, Ništa tu, bliže samo, tako je. Trebao je još da vuče. A, još, sad je trebao. Thank you.
daju 80%. 80%. Na, ovo je 10 ima dobar centar šut. Ovo je iskusni srpsko-ligaški, prvo-ligaški futbaler ovaj danas. Evo, to je to. Ode, ode! Ona sedmica ko probije i to je suština. Ovi su srčani. Pa da, ne sad odvokat, nije pripravljen. Ne dale mnogo lopta. Evo ga treći. Ali sad prva što. To bi mogo, jel? Treći, ja. Je moguće za 15 minuta da bude 17, koliko? 18 i pol minuta. Gledam ruke. Da, da, 18 minuta,
Kao pogled. Cvele, bre, vrati se, Cvele, bok ti ne igraš desno krilo. Ne znam, pogledaj. Ne znam šta igra. Evo, pogledaj. Evo. Šta radi? On ostao najistureniji igrač. Bez malo. Prvo što je loše primio, treba je odmah da je zavrne. Cvele, šta Cvele igra? Šta igra? Ja ne znam šta Cvele igra. Šta me gledaš, Miro? A šta igra, bre, čoveče? Desni bek. Evo vidi, pogledaj. Dobro, sad ajde okej, okay, ali... Evo ga... Sapleo. Ne znam, a lopta je promašio, ali pogodio njegove noge, to svakako je. Mesto loptom po nogama. Dobro, samo nemoj baš toliko da vrištiš, baš toliko nije. Dobro. Dobro.
Patko, ajde! To jebem! Što kasniš, bre? Strašno. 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 A nema, noćni život. E da jes. E, posao. Jel dobro? Da. Drugo minutu su dobili. Lukoji. Ili ga se bez faula. Ništa, ništa igre. Dragane, Filip ili sedi ili se popni gore. Aha, izvini. Ili ćeš da budeš glavni lik u, neka, u snimku. Neka, pa dobro da se vidi ko se čuje. Ej bre Filipe, što to radiš je? A ruke sudija, ruke oko struka je. Dobro, pusti te. Aj ti da si siti. A misliš vole se, pa zbog toga, pa dobro, okej. Okay. To je onda u redu. Jesmo mi je i dalje što cveli, mislim, stvarno. Pogledaj ga, no, najistureniji igrač. Bravo, Filipe. Bravo. Da, da, neka, neka. Dobro, dobro. Panko, ajde, ga stigi! Evo je. Glavi! Opet noga je. Malo belog, malo belog noga je. Malo greška od sudija. Malo je sudija. Nije vidio čije noge. Bliže cvele, bliže cvele. Ne daj mu da se zale. Gledaj. Ja, vezuje Filipa da ga pokriva. Filip sad igra i desnog beka, mjesto Cveleta. Ne znam, ne znam, možda je to Bane i smislio nešto. Ne znam. E, sad sviraš, jevi ga, malo pre ne sviraš, sad sviraš. Izbaci, izbaci ga, bre! Ajde, Filipe. Ajde, red je sad, sreće. Vreme. Već 20 minuta... Već 10 minuta nije pao gol je. Ajde. Je tako? Pa, mnogo. Neće. Mnogo. Neće baš tako. Sudija, nemoj mi maltretiraš dete. Ne mora da trči čak. E, sad će biti bolje sa vezanom perlom. To nikad nije naučio za 20 godina bavljenja fudbala. Niska. Dobro, dobro, lopta. Evo je, evo, evo ga. Če idi Galiću je... Koji je bio u osobu nije vjerovno. Leđa!
šestorica. Razmnožili se umeđu vremena. Razmnožili se umeđu vremena. Odlično, odlično, odlično. U nogu ga pogodio je. Verovatno i on refleksno samo postavio. Bravo, bravo, lako tako. Lako, bravo. A ruke sudija je... Pa nema smisla. Ajde, Filipe, daj ga sad. Pre Joka. Zato što je. Pa da. A neki Filip. Ovo je više za dešnjaka, ali više za dešnjaka mi bilo levo. Više za dešnjaka. A više ima. Ali može i levo. Šta će na Galu? Gala će puno. Ja, Gala će razbije prozor na zgradu. I ja. Onaj gde je klima ovde. Onaj prozor gde je klima. Je naš. A da, da, je li je ok. Sada vam Nigojić. Ja nisam Gala. Korn. Dobro, okej. Okay. Treba to žvajznuti. Ma idi, Stefane, da daš gol. Idi, Stefane, da daš gol. Ajmo. To je neozbiljno, ti kažu. Ukoše se obojice. Ukoše se obojice. Obojice su se. Teško lepo za manu. Bez obzira o kome se radi. Bravo, ajde, šutni još jedan. Čekaj. Dok se namestiš. Filipe, to je za žuti karton. Šutiraš igrača u glavu. Nisi ga namer. E, Filipe, tu, ne tu, bre, Filipe! Thank you.
Što si je dirao je, što je ispustio je. Bez faula, bez faula. Idi bre dole, bre, vidi ovaj odakle centri. Ja ne znam šta si ima. Offset. Pa onda je kasnije mnogo. Pa nije, nije on bio aktivan primjer 9 kako je, o, 11 kako je nije bilo offset. Ono je trenutno kad je aktivirao. Pusti to, pusti! Zagradi aut! Ne! Pa ne! Ja sam normalan. Osam minuta. Još. Sad ulazi oni kritični zadnji 5 minuta. Se dobija gol. Šta uradi Maksa? Šta je on cenio? Šta je cenio? Alo bre! Alo bre, lakše bre, matori bre! I šutira ga samo tako je. Jopo, duga, jopo, zvao! Iđi jebe! Bravo! Daj, Max, jebo, tu bi se šta skio je. Gde ćete? Dobro, dobro, dobro. Dobro. I to treba znati. Pa, to je, to je na deo, bajku. To je deo fudbala je. To je deo fudbala je. Da je otac, otac vi. Ja da. Usto i jurio ga. Da, da. Ljubi ga, bajka. Mi! Da, a... Dobro, dobro je, da. Dobro je sad. Šut, bre! Ja
četiri. Te dugačke lopte na maksa ne vredi. To je džabi izgubljena lopta. Bre! Ovi dižu noge visoko, Bože me sačuva. Svaka čast. Zadnji minut. Gotovo, isteklo.